Poštovani gledalci, gledate novo izdanje emisije Provodadžija. Današnje izdanje emisije započinjemo od Inđije, gde će mlada upoznati našeg prvog kandidata za danas. U pitanju je Nebojša, koji iz hobija svira harmoniku pa sigurno 30 godina. Zadužen je za najbolji provod, ali ipak kaže nije to dovoljno, treba mu da upotpuni život ta lepša polovina kakvu on traži. Opisao je ženu kakvu priželjkuje, ja sam dovela mladu Anu i verujem da će nadmašiti njegova očekivanja. Da li smo u pravu i kako će sve proteći, hajmo da saznamo. Počinju Provodadžije. Dobar dan, ja sam Ana, Novi Beograd. Neki me znaju, neki me ne znaju. Ja sam se već više puta predstavila. Rekla bih, volim putovanja, volim da uživam u životu. Hoću da pokušam da nađem starodnu dušu, prvenstveno radi druženja. Imam bogat život iza sebe, volim da putujem, imam razni hobi, plivanje, putovanje. Voleo bih da upoznam partnera, da uživa sa mnom, da putujemo u svim tim blagodeti koje nam pružaju. Do sada nisam naišla na osobu koja je slična meni, ali idemo dalje. Danas imam priliku da upoznam dva kandidata, pa vidjet ćemo. Postoji šansa da naiđe osoba slična meni. Do sada sam upoznala kvalitetne ljude, ali ne i starodnu dušu. Nadam se da će ovaj put biti pravi. Ja sam Nebojša Stanović, rođen u Inđiji, 62 godine. Prijavio sam se za ovu emisiju da bih upoznao potencijalnu gospođu, da proživimo ovo malo života što mi je ostalo. Ako ima takve, neka se javi. Pa izgled nije bitan. Da je vredna, da je poštena, da ceni čoveka. Malo tražim, a mnogo dajem. Provod, izlaske, banja, more, šta god hoće. Sposoban sam za toliko. Živio sam sretno 24 godine u braku, imam sina 25 godina, trenutno još momak. Kao i svaki otac što želi da ima unuče, unuku, nebitno. Da imam s kim da popijem kafu. Kafa, kad se pije sama, nije slatka. Nebojša? Izvolite. Ste to vi? Pa, valjda. Provodadžija došao. Treba, drago mi je što ste došli. I meni je drago. Znate li onu pesmu Muke moje niko ne zna? Niti kome pričam ja kako mi je, bez žene moja duša zna. Da li zna vaša duša? Da li vapi? Pa, već dugo. Dovela sam pravu damu. Pa, nadam se, vidit ćemo, ne znam. Znate li... Mada ne bi smela da vam otkrijem ime, neku pesmu za Anu, eto, sasvim slučajno pitam. No, ima zabavna pesma, ja... Vi 30 godina svirate narodnu muziku. Da. Idete i na neko takmičenje, to sam čula. Ja sam se dobro raspitala kad ste vi u pitanju. Pa idem u Šabac, snimio sam svoju pesmu. Pre neki dan, ponedjeljak. Pesmu ste snimili? Da. Pa možemo mi to malo da čujemo? Ne može da čujete, zato što je... autorski zaštićena dok ne bude takmičena. Nisam ja ni dobio snimak od... To bi baš bilo dobro da ste sad... Od studija. Ona ima jako bogat život iza sebe, isto kao i vi. Drago mi. Verujem da ćete naći zajednički jezik, a i da ćete uspeti da je šarmirate, nadam se. Vidim da ste opušteni, ali spremni da je upoznate. Kao špricer. Kao špricer. Jel' tako? Jel' se kaže hladan kao špricer? Da. Dobro, ali vi niste hladni. Nisam, vruć, vrela. Vreli, dobro. Još kad ona bude došla... Kao vulkan radi. Kao vulkan, erupcija. Puca. I puca sve. Idite, molim vas, ja ću je pustiti sama da dođe. Možda dođem i ja s njom. Ne smeta. Da ispratim vaše upoznavanje. Ne bojim se ja žena ovaj. Ima bogat život iza sebe, isto kao i vi. Pa sumnjam. Jel' tako? Sumnjam. To vi sad morate s njim da vidite. Da, baš toliko ne sumnjam da nije putovali, baš toliko ne. Da, vi ste mnogo proputovali. Ja sam puno putovala. Ajdete da se upoznate pa ćemo da vidimo. Hoćemo nas dve polako, onako što se kaže nogu pred nogu, pravo do njega. Dogovorena. Ja ću vas dovesti pa ću vas i ostaviti. Važi. Nebojša, dobar dan. Evo i nas dve. Dobar dan. Ja sam Ana. Nebojša, drago mi. Tako je, vi možete sesti tu, harmonika je tu, sve je tu. Ma sve je tu, samo. Odakle, Ana, dolaziš? Ja dolazim iz Beograda. Beograđanka? Jeste. O, pa dobro, imam ja familiju u Beogradu, na Zvezdar imam brata i strica. Dobro. Tako s vremena na vreme odem. Ja sam više puta njega obišao nego on mene. On je bio zadnji put kod mene na svadbi, znači ima 24 godine. Nije došao da vidi, ja sam kupio kuću. Moja rođena sestra što je u Inđiji nije došla da vidi da je živi. I ja je zovem, ona nema vremena, nema vremena. Zet je bio, Sestić nikad nije bio. Rastao sam se sretno. Živim sa bivšom ženom, Sud nam je tako podelio kuću. Nemam ja ništa s njom, nije to ona sa mnom. Tako da, A rastali smo se bez vez. I ja sam, drva dovlačio u dvorište da ima čime da se gre. Pošto se ja grejem na gas, kod nje nema, a ona i sin se greju na drvo. I to je bio razlog da se mi rastali. Kad ćeš očistiti? Dvorište, kažu, rekao, ženo Bože, ako ti smeta, uzmi pa čisti. Ti ako smatraš da je drvo smeće, rekao, šta, na čega si se grela 2 godine? Nije mi rekla ni hvala, ne da mi da neki dinar. Nebitno, ja ne želim, ja živim za mog sina, kupio sam mu auto. Ponovio sam ga sa novim gumama, točkovima, da treba da položim uskoro za kola, pa ću onda moći malo da idem malo na avanturice i tako. Harmonika ide sa mnom. Idem malo da obiđem Evropu gdje nisam bio. Nisam bio u Veneciji, bio sam u Trstu, bio sam u Padovi, bio sam u Mađarskoj, Rumuniji. Nisam bio u Grčku. Trebao sam vam, nisam. Eto, toliko ja imam da ti ispričam o sebi. Bavim se muzikom. I dan danas, pošto sam juče imao jedan rođendan tu nam prijateljici. Pa dobro. Tako je ona izrazila želju, pošto napravim atmosferu, ambijent. I lepo bilo. Nismo dugo svirali, uzim se u late parice. Koliko imate radom staža? Ja ću još 1,5 dana u penziju. A 1,5, dobro. Sa koliko sad ide? One nešto to stalno povećavaju na 13-4 meseca. 40 godina. 65 godina starosti, ja neću imati 65. Onda ću šantati 1 godinu, ali ne vesi. Proći to, brzo. A harmonika vam je hobi, jel te? Pa, skoro sam kupio harmoniku. Dao sam moju i doplatio sam 800 €. Ovo je dugmetara, jel te? Da. Jel pišete pesme, jel pevate, ili samo svirate? Ne pišem pesme, samo skupljam pesme, kako da ti kažem. Čujem pesmu koja mi se sviđa, ja prepišem tekst. Ima muziku odmah, YouTube pratim non stop, ima tu pevača. Pevate, jel te? Koju vrstu muzike, koje pesme pevate? Ma narodne, sedalinke. Samo narodne? Starogradske. Ima jednu pesmu ako si raspoložena da čuješ. Ja slabo narodnu muziku. Ma ne, ovo moraš da čuješ pesmu. Ako ima neka starogradska, može. Ma ovu pesmu nisi čula nikada. Ne znam. To je vaša, jel? Nije moja, to je od jednog čoveka koji je otišao u Australiju davno. To je pesma iz 70. godine. O, pa i dobro. Da čujemo. Recite mi, je li ovde blizu živite ili ste udaljeni? Tu sam 500 metara, nema. Odmah preko pruge, što ima zvučni zid, pa moramo ispod mosta na podvožnjak. A tu ima podvožnjak, ne znam, ja ovaj kraj ne poznajem. Na 2 podvožnjaka ima kilometar dalje. Ima 1 podvožnjak, ovo je drugi. Industrijski grad, dosta fabrika je tu otvoreno, tako da. Bilo bi Inđija poznata još da su napravili banju. Novosadska firma je bušila, tražila naftu. I na 1000 metara nađu vruću vodu. Imamo mi banju, 18 km od Inđije. Slankamen. Slankamen, znam. Poznata. Bila Slankamen, znam. Tam je onaj stacionar. Ali nije to moglo i ovde da bude banja i hotel. To bješe Slankamen, onaj stacionar, stari, nova bolnica, ona. Za rehabilitaciju, to je to. Bio sam ja, kad sam imao ovde, bio sam 2 meseca. Znate šta bi vas pitala? S obzirom, vi tražite srodnu dušu. Da. Meni uopšte nije jasno i nikako ne ide mi to u glavu. Kako vi kad tražite srodnu dušu, vi slični vama, kako tu osobu ne pozovete u stan, u kuću, već šta imate, kuću, stan, da vidi ta osoba gde ste, šta ste, kako. Bože zdravlja, vidit ćeš naopako. Pa ne, ja pitam, nije problem, ne moram ja ići, nego pitam zašto kandidatke ne odvede iz kojih razloga. Jer tu je 99% vidi lice, što kaže i naliče te osobe, vidi se. Samim tim pristupom dvorišta unutra, mene ne interesuje ničije zidine, ni zidove, kako da se izrazim, ni kuće, ni palate. Ja za sebe imam sasvim dovoljno, ali ipak, ako ćeš neki čovjek da se druži, on treba da vidi gde ide, s kima posla. A vidit ćeš. Pa dobro, ali što niste sada pozvali? Pa nisam, zato što kad sam se selio iz stare kuće, sam staru kuću prodao. Pa imam čudo stvari i moje garderobe i tako, ja sam ne kupovao garderobu u živom. Pa nema veze, žena neće da, što kaže, da gleda. Problem je što bivša moja slabo je dolazila da malo to pospremi i sredi i onda smo... A što bi vam ona to spremala? Vi računate na vašu suprugu bivšu? Da, dok smo bili u... Nije dolazila uopšte da mi pospremi malo. A koliko vremena ima kako ste se vi... Godinu i nešto dana. Pa šta ima na dođe, ona nema više nikakve obaveze prema vama, ni vi prema njoj. Pa ne, dok smo bili u braku. Dok ste bili? Da. Pa dobro, ali za godinu dana mogli ste vi to da raspremite, da platite ženu da vam to završi, da sredi. Ma neću niko da plaći, sredit ću ja to. To je dobro, kad može tako. Ja nisam kompleks, ne patim od ničega. To je dobro kad može tako. Vi ste zadovoljni sa onim što imate. Ja sam zadovoljan. Ja sam najsretniji čovjek u životu. Ja sam nešto stvorio u životu. Oženio sam se, stvorio porodicu. Ja imam još starijih drugara, nisu se oženili još. Nemaju uopšte ni ženu, a ne da... Recite mi, ste putovali negde u skorije vreme? Zadnji put sam bio u Ribarskoj banji, u Sokobanji. Ribarskog, gde? U kom hotelu ili privatan smeštaj? Nisam u hotelu, privatni smeštaj je preporuka. Kolega koji je svirao juče sa mnom, on mi dao broj telefona. Zato što ja idem svake godine u Ribarsku. 600 dinara noćenje. 600 dinara? Da. Ne. Noćenje je 1500 privatno, najgore, ja ne idem. Ja idem, apartman uzmem. Ja sam bio po ljudi. A koliko je bazen? 700 dinara. Bazen je bio 400 dinara, ove godine je 600, a wellness 1200. Ribarska banja, imate 2 bazena na polju, 2 unutra, wellness preko i gore još 2 bazena. Slobodan je ulaz od 9 sati do 7 uveče. Cena je prošle godine bila 400 dinara, ove godine je 600 dinara. Wellness centar je 1300, privatnik onaj gore. Ja svake godine idem od 2005. Evo 20 godina sad. Svake godine. Ja tebi kažem kad sam ja bio. Dobro, recite mi šta vi tražite od gospođe koja bi bila po vašem izboru želji? Šta očekujete? Očekujem poštovanje. Dobro, to je lepo. Da me ceni kao supruga, muža, kako hoće. Dobro. Ne tražim ništa mnogo veliko. Tražim društvo. Šta vi pružate toj gospođi? Sve. A to je sve? Sve, znači, ne mora ništa da radi. Sedi da gleda kako se radi. Da kuvam, operem, opeglam. Usisam. Znači, rođen sam za sve. A znači, vi to umete. Pa to je lepo. Pa, nužda me naterala. Pa dobro. Radio sam ja i dok sam bio u braku. Mislim, ja i bivša podelimo posao. Ona kuva, ja ću da usisam. Lepo, to je jako lepo. Nije mi teško. Znam da šijem na mašini. Da porubim pantalone, suknju da ti porubim sam. Super, super. Sestru sam moju naučio. I odnela je mašinu. Ćaća je pokojni dao. Nit me pitao, nit nismo se konsultovali. Pa dobro, ono je žensko neka. Možda će više koristiti nego vi. Ma koristi đavolno, pojela je prašina. Kako imate radno vreme? Stalno radite prepodne ili radite po smenama? Radim po smenama. Radim 4 dana prepodne, 2 dana poslepodne, 1 dan slobodno. A kakav je to posao? Obezbeđenje? Ne. Radim u gradskoj čistoći. A tako, lepo. I kada ste slobodni, kako pražnjavate to? Idete negde, bavite se, imate neki hobi, nešto? Pa hobi je harmonika. A da? Skupljam recepte kuvara. Pa znate šta, ja tražim osobu da je pošten čovek, da je iskren, da se uvažavamo, da se poštujemo. Pa ja pošteni ne mogu biti nego što jesam. Pa dobro, svi oni kažu pošteni, a posle na kraju puste vi to. Mislim, čovjek se gleda i kroz neke druge strane razgovora i to, evo vidite, kaže, vi ste pošten čovjek, dobar čovjek, ali vidite, opet niste našli sklad sa svojom suprugom. Pa vidi, ona nešto zahteva od mene. Da, ali nikad nije jedno krivo, uvijek su dvoje. Ma, mene ona u životu ne zanima. Pa dobro, ne zanima sada kad nije sa vama, ali... Ja sam je zaposlio u firmu. Sudija je pitao nju, jel postoji šansa da se pomirite? Ja sam predosećao da će reći da ne postoji. Znam, izdam, polusremica, to je tvrdoglavo to. Pa nemojte tako. Ipak ste vi, imate zlatno dete sa njom. Pusti. Nećemo ženi, pusti. Ajmo neku drugu temu. Bilo prošlo, pusti. Sina živim za njega, što mi nije mama kupila auto. Pa dobro, niste bili vi dužni da kupite Nisam, ja sam teo. Pa dobro, hteli ste pa kupili ste i nema sad pregovaranja. Žena da je bila u mogućnosti, možda bi ona kupila. Možda ne bi bilo u toj... Pa što ne bi imala mogućnost? Mogla je ona da digne kredit. Ujutro od 5 radim do 12 i to je to moje spavanje. Dobro. Kafu ne pijem zato što nemam s kim. U firmi odem koleginica, skuva kafu i onda... Ta mi je kafa najslađa. Kada u društvu popila, sam niti je kuvom, niti. Nije mi slatko. Dobro, imate bivšu u komšiluku, pa fino kucnete na vrata, popijete zajedno. Bože, sad. Drugarski, što? Ja bi pre popio otrov nego što. Ma dajte, molim vas, šta ima veze. Čim ste ostali u istoj kući, lepo kucnete na vrata, kaže ženice, ajde. Dajte da mi fino popijemo kaficu. Ne možem, ona mene da istera, ne mogu ja nju. U stvari, mogu ja nju da istera, da isplatim. Ali neću ja... Ne ide to tako, gospodin. Nemojte. Ja sam krenuo estradnim vodama. Nadam se da ću da uspem. Ako uspem, kupim plac, napravim kuću i izađem iz kuće. Eto, nek uživo... Kako kupite plac kad nemate pare 7.000 da nju isplatite, da ne bi tu, kažete, gledali. Pa kažem, ako krenem estradnim vodama, bit će par ako slama. Do soluna 3 somuna, manite se vi, to nismo mi više mladi. Ne boj se ti. U debelim godinama smo vi, i ja i vi. Nisam ja još. Pa dobro. Toliko star, još ja mogu da radim i... Pa hvala Bogu da možete. I sposoban sam, nema zanata koji ja ne znam. Lepo. Bravar sam po struci, znači ti napravim baštinsku garnituru, 100 stolice, šta hoćeš. Ograde, kapije, prozore, šta hoćeš. Imate tu, kako da kažem, te mašine... Ma imam alat, imam. Aparat za varanje, imam aparat CO2 aparat koji može da vari tanke metale. Dobro. Cevastu robu, a ovaj aparat drugi, on je za deblju robu. Dobro, sad vidite sve se to komercijala šta je uradila, sad sve ovo gotovo, te baštinske, te stolove, stolice, sve to ima sad. Ima i metalne, ima i ovih. Plastika se polomi, to je za kratku upotrebu. Jednokratna upotreba. Polomi se baciš. Pa da. Recite mi, imate vi nešto mene da pitate? Ako vas nešto interesuje. Pa što da te pitam? Pa nešto. Pitao sam te što me interesuje. Je tako? E sad, na tebi je da odlučiš da li sam ja taj potencijalni. Pa ja imam još jednog kandidata. Prijatelj, pa dobro. Vidjet ću, ne sviđa mi se to. Uopšte, opet ponavljam se. Što živim, da, znam. Ne to što živite, nego što kandidatkinju ne vodite kući da ona vidi gde je, šta je, kako je, nego po tim restoranima, kafićima, parkovima. Posjećaš me na prvu kandidatkinju, ona je rekla, ne sviđa mi se što niste razvedeni, a ja podno razvod braka. Aha, dobro. To rekao, procedure u toku, šta, u čemu je problem? Pa niste razvedeni. I nisam imao teo ni telefon da uzem, ma, doviđenja. A vi požurili, jel? Da ne gubite u vremenu. Pa, ko pre devojci, njegov devojka. Pa dobro, ali... Znate kako se kaže, dok se jedna vrata ne zatvore, druga vam se otvoriti neće. Pa ima i tu istine. Vi niste baš 100%, kako da kažem, raščistili, koliko ja vidim sa vašom pričom. Čitam između redova, pa vidim da ste vi tu, ne kažem da ne pričate istinu, ali... Družit ćemo se, nadam se. Dobro, pa ćemo vidjeti, jel? Pa ćeš da vidiš gde živim, s kim živim, kako živim. A odvešću te i do firme, pa da čuješ komentare mojih kolega, prijatelja. Ko sam ja, šta sam? Dobro, lepo. Da li lažem, da li govorim istinu, ne govorim istinu. Kakav sam čovek, ovako. Znate šta, ja pustim čoveka, nek priča. Ja ćutim. I onda dođem do zaključka da li lago ili nije. Ako laže, laže sebe. Mene lagati ne može. I onda na kraju kažem to. Znaš kako je na poslovica istinita? Laži su kratke noge. Pa jeste. Ja sve što sam ti rekao, ja sam ti rekao iskreno iz srca. Znači, nemam ja vajde tebe da lažem. I nema potrebe. Mene ne može niko ni lagati. Ja prihvaćam ono što mene odgovara. I ja trulo bolesno od zdravog odvajam. Odmah, u startu. I ja nisam došao u ovu emisiju da tebi pričam da imam ja kule i gradove, da nešto... Pa meni bogatstvo ničiji ne interesuje. Ja ti kažem od srca iskreno. Gledam te oči, pričam. Da, dobro. Nema vajde od toga. Mogu sam da dobijem. A sve što sam ti pričao, to ćeš da vidiš. Okej, nije problem. Dogovorit ćemo se. Vidjet ćemo još nekada. Da još malo razmislim. Imam još jednog kandidata. Da obiđem. Nećeš naći bolje kandidata od mene. Kad ste vi tako dobri, vi ste išli više puta ove Provodadžijama. Kako vi ne nađeste starodnu dušu neko ovako? Pa zato što su mi uvijek doveli, da se izrazim vulgarno, babe. Nisam ja mladunica. Stariju ženu ja... A šta mislite koliko imam godina? Pa ti si moje godište. Znate koliko ja imam godina? Pa imaš. 85. A, imaš. Kad budeš imala. Šta bi sad? Šta sad? Nemaš ti 85. 89. Možda imaš 60. 61. A vidiš, teo sam da kažem 61. Dobro. Nemojte tako, baba. Svaka žena je na svoj način fina, dovodili para. Pa ja ne bi tamo nikada se ne oženim. Stariju ženu. Šta će meni stariju ženu? Meni treba... Nema to veze. Godine samo brojka. Mnogo imate mladih baba i starih devojaka. Znaš, kako kaže jedna pesma. Godine me jure, ja mladost ne dam. Osjećam se lepo, tako mi izgleda. Pa dobro. Lepo je što imate tako mišljenje o sebi, hvala Bogu. I ja imam i nadam se da je tako. E sad, kontrastrana koja ima mišljenje, to ćeš da proceniš. Da li je to tako ili nije? To ćeš da proceniš. Vreme pokaže sve. A nećeš pogrešiti. Ne znam. Ja 3 put merim, 4. put. 4. put sećaš, da, ja ću tako kaže. Ne može ništa, samo se muve vati na brzaka, a ništa više. Da. Je li tako? Znači, to je to. Ništa. Lepo. Lepo smo se ispričali. Želim ja tebi da ti nađeš boljeg od mene, ali nećeš naći. Nemojte vi tako. 99,9%. Možda i vi nađete bolju od mene, to se nikad ne zna. Pa nemam ja vremena više. Mislite? Vreme prolazi. A nemojte da se predajete, molim vas. Kako nemoj? Što ti meni perciraš? Ja sam tako počela od starta. Što sam stariji malo. Da, stariji ste pa moram. Pa ne more, ja ne uživam u tome da mi neko percira. Pa ja, istopit će se ova čokolada. Da. Stavit ćemo i zamrzivaš da se stvrne. Evo, ima nešto za tebe tu. A ovo je za voditelj, gledaj, vidi. I jedna i tebi da se oslane. Pa meda. I čokolad, hvala lepo. Da se setiš jednog medveda. Hvala, gospodine. I kako je sladak, ima i mašnicu. Pa mašnicu, gospodin čovek. Da, gospodin čovek. Dobro se, gospodin čovek. Maš, oturi čokoladu da se ne istopi. Videli ste me. Frižider. Kad sam se prikradala, a to mi nije bila ideja. Da. Gde ste vi? Da li ja mogu da vam se pridružim? Izvolite. Dosta ste sami bili, hvala Ana, Nebojša. Sedi, uživa. Tu između. Jao, čokolada, moram što pre da je stavim u frižider. Ja sam isto nešto slatko donela. Slatko ide slatkom. Tako je. A zašto? Znaš onaj crtani Maša i medved? Meni nisi medveda. Samo Ani. Kad dođeš druge. Šalim se, naravno. Hvala puno. Vreme je ti poklonimo nešto. Našeg sponzora Medele, naš slatki paket. Iako ja verujem da je tebi ovaj razgovor na prvom mestu bio poklon. Meni slatkiši baš toliko, ono, ja ću prosladiti. Ali ćeš ti sinu ili nekome? Ja ću prosladiti Ani. Pa uzmite vi nešto na kraju. Koliko poklona. Hvala lepo. Predivno. I štrudlice, i medela, i medveda. Pa imam i ja čokoladu, mlada dama. Da, da, znam. Ja sam bio kavaljar uvek. Hvala lepo. Tako je. I jako sam... Znaš kako kaže posledina? Kaže, kad se propada, nek se bar lepo živi. Je li tako? Dobro. Da, nešte propasti za ovako. Ni slučajno, ni slučajno. Pored ovake, Ana, deda, ja hvala. E pa, to je već on rekao sada, ja se slažem potpuno. Nije, ja kažem, sve želim najbolje, ali neće naći bolje kod mene. A gde je najbolje? Je li kod vas najbolje? Prima da uživam. Kako, otko znam? Otko znam da li je najbolje ili je najlošije kad me nije odveo kući. Sada ja gledam u pasiju da vidim da li je lepo, da li nije, šta je. Šta će u kući tako rano? Baš tako. Ko me čeka tamo? Dobro, Nebojša voli ipak, on svira, on je video razna mesta. Ali kući idući put mora da bude. To može da me dočeka, ništa drugo. Žena, nema šanse. A kafu, a neki ručak idući put? Dobro, ako bude nešto između... Pa gospodin je hteo da nas vodi tamo. Jako je. Hteo sam ja da vas odvedem, vi nemate vremena. Da. Keltsko naselje. Lepo. Nisi videla restoran na vodi. Jel' tako? Ali ja sam čula da ste vi domaćin vrhunski, da vi kuvate jako lepo. Pa, Bože zdravlja. Uverit će sama. Hoćete vi da se pozdravite, krajnje vreme. Pa mogli bi. Ana upozna i sa drugim kandidatom. Princip je takav, šta da radimo? Telefon mora da mi damo. Telefon, dobro, vi ćete razmeniti telefone, dogovoriti se, a onda ćemo vidjeti šta će biti. Nebojša, hvala vam na gostoprimstvu. Drago mi je da što ste došli. Jel' tako? Što ste mi ispunili. Uvek, uvek. Nadam se da će sve biti u najboljem redu. Uzimam. Pa Nebojša ovako. Hvala. Na poklonima, na lepom razgovoru. Biće poklona još. Pa ćemo se dogovoriti o svemu. Da. Još jednom hvala. Prijatno. Hvala i tebi. Po sve najbolje. Žena je skromna, zna šta traži sad. Vidit ćemo, ima još jedan kandidata da obiđe, pa ona će odlučiti. Ja sam se predstavio u najboljem svetlu, što se kaže. Pa ja mislim da sam se pokazao. I previše. Našla mi je manu, kao što nisam vodio kući. Nisam vodio kući zato što nije srećeno da može da dođe da vidi, ali vidit će o tom potom. Sve zainteresovane dame, ali ozbiljne dame koja su zainteresovane za mene, mogu da mi se jave na broj 062 177 6305. da li sam na pravom mestu, šta sve neću uraditi da spojim ove kandidate. To je ta kuća. Čuveni drugi kandidat Slavko. Čestite namere ima, ali nije ni malo lako doći do njega. Kuća je božanstvena na prvi pogled. Da li će se Jani dopasti? Nadam se da da. Hajmo da ispratimo tok njihovog upoznavanja. Ajde. Ja sam Slavko Božić, živim u Banji Vrdnik i tražim neku ženu koja voli prirodu i voli opušten život, miran život. Sam sam, da. Pa potreban mi je neko ko želi, eto tako nekad malo da se otputuje negde, da se vidi nešto, da se malo i kući bude po potrebi, jel? Imam 65 godina. Pa da, ima 55 do 60 godina. Do 60 godina. I znači da je opredeljena da živi ovde. Pa ne mora da bude domaćica, ona može da bude ono neophodno što bi trebalo da bude. Kao i svaka žena, jel? Da zna ponešto da napravi, da tako ugodi svom partneru, jel tako? Žena bi svaka trebala na neki način da zna kako treba da se ponaša prema svom partneru. Bez mnogo objašnjenja. Ako ga simpatiše i ako ga gotivi, onda bi to trebalo samo i sve spontano, tako da iziđe. Znači, bez tu nekog objašnjenja, bez neke filozofije. Život je tako jednostavan i prost da se može u 3 reči opisati. Vera je u meni uvek i samo gaz i pun gaz. Oaza, jaoj Mašo, pa čao. Kako ste mi se obradovali, Slavko. Izvoli, sedi. Hvala najlepše, nasmijani. Pa kako si Mašo? To volim. Ja sam odlično i još bolje kad sam stigla ovde u ovu oazu vašu. Jele? A mlade, mogu vam reći... Jel ti prija? Jako mi prija. Ozbiljno? Kažite mi, da li ste vi uzbuđeni? Da, naravno, da. Videvši tebe, ja sam ne uzbuđen, nego ja sam... Još mladu kad budete videli. Da li ćete vi u prvih par sekundi znati da li je ona ta prava? Naravno, da. Odmah ćete znati? Da. Dobro. Koliko je lepota u stvari bitna? Pa, lepota kao lepota je, naravno, lepo je kad čovjek estetski izgleda, ali nije presudno. Kod mene je adut duše. Duše. Kad partner razume poeziju duše moje, onda je to pravi partner. Da li ste vi romantik u duši? Pa poprilično. Hoćete ovde da se upoznate ili negde drugo? Može i ovde, može ovde. To vi rešite. Kažite. Meni je tako svejedno. Vi ste mene zatekli, ja nisam doneo ni cveće. Nema problema. Mislim da je ova bašta sasvim dovoljna i da joj pokažete da prošetate po ovoj božanstvenoj bašti koju imate. Ozbiljno? Kuća i okućnica, svaka čast. Idem po nju, pustit ću je samo da dođem. Ali ovde ima tako tih nekih životinja, tu ima. Sve ćete joj ispričati. Svega tu ima, Mašo. Idem po nju. Ajde, molim te, jedva čekam. Jel' tako? Tako je. Ajdete. Ajde, molim te. Tu mi je mlada, u hladu. Mlada? Da. Ana, da li ste spremni da se odigra tok upoznavanja sa Slavkom? Evo, otkriću ime. Sa zadovoljstvom. On je umetnička duša i živeo je u Amsterdamu jako dugo. Sad, da li zbog posla ili ljubavi, to nisam uspela da saznam. Možete da ga pitate. Dobro. Da znate. Pitaću ga ja. Ali ono što vam je definitivno zajedničko, obožavate putovanja, i vi i on. Drago mi je. Eto. vi saznajte sve što vas interesuje. Vidimo se kasnije. Možete da krenete pravo pa desno. Važi, hvala. Vidimo se, Ana, prijatno. Poštovanje. O, dobar dan. Dobar dan. Op, tada mi je to. Slavko Božić. Slavko. Evo, izvolite, sedi. Hvala. Kako ste putovali, gospodin? Lepo smo putovali. Beše Ana? Jeste. Karenjina? Pa, ne baš Karenjina, ali Ana jeste. Jeste, ja. Da. Super. I kako ste se snašli, kako vam prijao ovaj predeo ovde, Banje Vrdnik, šuma ovaj, ovo? Pa ovde vi ste na jako lepom mestu, prirodi, baš vam zavidim. A što se tiče banje, ja sam više puta letovala u banji, u Vrdnik. Tako da mi je banja poznata, jeste. Poznata uopšte mesto? Mesto kao mesto mi je jako poznato. Malo ste razgledali, išli ste malo? Pa ne, bila sam po 10 dana kao letovala. Da, da, nisam ove godine, ni prošle godine, ali ovih drugih godina nisam. Pa dobro što niste došli kod mene. Nismo se poznavali. A, nismo se poznavali. Što me vi niste našli u banju? Pa redko ja kad idem, ja odem gore na kafu i tako malo da se kupam nekad. A na kupanje? Pa na kupanje, da, odem ponekad. Lepo je, baš meni se sviđa mesto. Jel da? Priroda, fino. A vi pogotovo ovde, ovu kuću što imate, ovo vam je jako fino. Na finom ste mestu. Baš tiho, tiho, lepo. Kažu ljudi, ovo je lokacija vrlo interesantna. Koliko ste dugo ovde? Pa ja sam tu od 65. godine, uopšte na Fruškoj gori. Aha. Ali sam bio dugo godina u inostranstvu i onda, eto tako, vratio se malo nešto renovirao, imao sam stan u Rumi i tako to je sve otišlo. A gde ste radili, izvinjam se? Radio sam u Holandiji. A u Holandiji ste radili? U Holandiji, da. U gradu Amsterdam. Amsterdam, znam, znam. Ja dosta putujem, zato to znam. Nisam bila u Amsterdamu, ali znam. A volite li da putujete? Pa, to je jedino što sve pare koje zaradim ja dam na putovanje. Obožavam putovanje. Pa ja imam porodičnu penziju. Tako da sam... Pa da li je vama dovoljno sredstava da putujete, da idete tako malo na opuštanje i tako na neke nove destinacije u životu? Ja umem da ekonomišem. I puno putujem i... Pa da, treba umeti, nije samo imati, gospodine. Poenta je i umeti, ne samo imati. Pa, ne znam, to mi nedostaje. Kako mislite? To umeće, to vaše što vi govorite. Mi to žene umemo, znate. To meni nedostaje, to meni mnogo nedostaje. Ja uštedim i putujem. Sve što zaradim ja dam putujem. A slabo štedi. A što? Ne, ja živim danas, sad. Pa ja ne štedim je u smislu da sebi nešto ne bi priuštila da bi putovala. Taman posla. Ne u tom smislu, nego uvijek odvojim svakog meseca neku sumu i tako. Uvijek imam prilike da putujem. Putujem puno. To dobro, da, ali običaj sam ja za taj neki spontani taj svakodnevnicu, jel? Pa i ja tako radim spontan, ali... Ako nešto poželim, ja to uradim, ja to platim i tako dalje. Znači, ne mislim uopšte da... na te neke duge, kao sad treba da se nešto špara, treba ići na more, ja treba da šparam. Pa nema šta šparam, ja šparam za mesec i po, to je maksimum. Ja to ne radim, ja kad hoću da idem na more, ja idem odmah i sad. Sednem u auto i ja odem. To je lepo. Kintu u džep i ja palim. Da, ali ja putujem puno, pa moram da to sve rasporedim. Koliko godišnje putujete? Pa putujem... Koliko destinacija? Pa svaki dan ja idem negde. Putujem i ovde po lokalu, a i uopšte otići negde. Negde van da idete dalje. Ali ja ću vam samo reći jednu stvar, da meni je degutantno da putujem sam. Ja moram da imam nekoga ko hoće da putuje i ko želi malo da tako živi opušteniji život. Znate šta ja... Nezgodno je samom čoveku da putuje. Da, ali imate agencije. Preko agencije uvek imate društvo. Ja imam sklop ljudi od kojih preko agencije odem i uvek imam društvo, osobe koje već znam, onda imam ovako dosta prijateljstva, uopšte po Srbiji, svugde i onda nađem uvek neko ko će da putuje sama. Nema mnogo prijatelja. Nikada nisam putovala sama, nigde. Ja nemam mnogo prijatelja, ja obično prijatelje dođem u kafanu, kažem daj svima piće i oni popiju i ja već prijatelj postanem. Pa nije to baš tako. Pa jes. Treba zaslužiti biti nekom prijatelju. I tako da ja imam jednog prijatelja. Jednog jedinog. Jedno je poznanik, drugo je drug, drugarica, prijatelj. Ovo mi je brat. Ovo nije prijatelj. Ovo je čovjek koji, ja sad da ga okrenem, da kažem bilo šta u životu, on će to da uradi za mene. A ja za njega ću to duplo da uradim. Pa to je pravi prijatelj. Šta radite, gospođa Ana? Pa eto, uživam u životu. Uživam, baš uživam. Jel da? Da. Pa ste sretni? Jesam. Mislim, zadovoljna? Zadovoljna. Kod mene prvenstveno zdravlje. Zdravlje, putovanje, novac. To je tri stvari kad imate, morate biti zadovoljni. Koji vam je moto? Koji vam je moto životni? Moto mi je životni da upoznam srodnu dušu koja bi mogla mene da prati. Da putujemo, da uživamo, da nam bude lepo, da... Eto, da imam s kim, da, ako ništa se družim, da budemo drugari za ono početak, pa nikada se ne zna za dalje. Mnogo sam putovala, sad bi ušla u neke... Smatrate li sebe sposobnim za to da možete da pružite, recimo, povratnu informaciju u pažnji? Kako da ne, kako da ne. Smatrate li sebe umno i ovako da možete da sebi... 100%. 100%, da. Ja sad bi ušla u neke mirne luke, to je rečeno mirnu luku bi ušla. Ma i ja. Puno sam putovala, puno sam prošla. Normalno da bi išla da letujem bar jednom, dva put. Zimovanje isto sa određenom osobom koju bi živjela sa mnom, ja sa njim. Ali da bi sad toliko putovala kao pre, ne. Sad bi se onako povukla da miran život, udvoje, fino. Šta vam je osnova? Šta radite? Čime se bavite? Šta radite? Osnova... Ja sam penzioner. Dobro. Ja sam isto penzionerka. Jel da? Porodičnu penziju, rekla sam vam, da se ne ponavljam. Ste zadovoljni vi? Jesam. Imam solidnu tu porodičnu penziju i ja sam sa tim zadovoljna. Nažalost, suprug mi je umro i onda sam ja nasledila tu penziju. Radila sam i ja, ali trebalo bi da čekam godine radnog staža da bi dobila penziju, a i ne bi bila tolika penzija kao što je od supruga. Zato što nije uplaćivan radni staž i tako da vam ne dužim šta kako. Pa dobro, ta interesna sfera je vrlo interesantna. Znači, situirani ste. Imate svoj dinar, imate... Imam, najbitnije gospodin imati zdravlje. Ja imam zdravlje, imam lepo društvo, odem u pozorište, odem u bioskop, odem neka kraća putovanja, izleti, volim, obožavam. Imam, uveče pročitam neku knjigu, tako. Nije bitno, 10-15 stranica koliko stignem i tako. Koji žan čitate? Sve što mi dođe pod ruku. Imam knjiga, a moja snaha je jedna pametnica koja ima, dva ormana imamo knjiga. Ja što nađem što mi se svidi. I ljubavne, i akcijone, i šta. Ja nemam strpljenja za čitanje. Što? Nikad nimao. Pa odrastao sam tako. Pa dobro, vrlo interesantno, buran život. Veče je dobro, je da bar 10-15 stranica lepo pročitati, lepše se spava. Jela? Da. Šta vi mislite, mogu li ja da pratim tako jednu damu koja... Pa možete. Vi kažete da ste financijski obezbeđeni. Ja za sebe imam, vi imate za sebe i idemo. Jel važi? A gde ćemo? Pa dogovorit ćemo se. Jel volite van ili van zemlje ili... Ovo je meni sve poznato. Pa nije mi, dosta sam prošpartao po Evropi, tako da, takav mi je posao bio. Gde ste vi išli, što mi reći, osim Amsterdama? Pa ja sam vozio autobus turistički. Evo da ste vi prošli. Sam onda dosta, naša zemlja je jako lepa i izuzetno lepa i ne treba iz nje nigde ići, opterećavati se. Dobro, ja volim da... istražujem, volim te znamenitosti, volim to da vidim, volim da idem, da putujem. Pre nego što sam otišla za Australiju, bila sam recimo 22 dana Italija, Španija, Francuska, Portugalija, Maroko. 22 dana, to je bilo mnogo lepo, preko agencije. Tako i da sam to obišla, volim da putujem jednostavno. A muzika? Muzika. Muzika, volite muziku? Pa volim. ples, valcer, tango. Da, ne tako dobro, ali umem. Pa dobro, umem se, to se nauči. Da. Ima tu, imam ja neke moje prijateljice koje idu po tim igrankama, ali ja nisam za to, verovali ne. Nešto mi to... Pa nisam ja ni za ovo, vidite. Nisam za te igranke, šta ja znam, nisam u tom... Za ove emisije, ja sam 2 puta, već ovo je 3. put, tako da ne mogu nikako da uklopim taj svoj vid prema budućnosti, da tako nađeš nekoga ko ume da to proprati. Pa znate šta? Ko ume da to... Lepo je što ste se prijavili. Kao i ja, kao i vi što ste se prijavili, nikada se ne zna. Pa dobro. Taj milionski auditorijum, gledaju nas, vide nas, pa valjda će se neko predeliti. Da. Pa dobro, dobro, ne, okej. Od vište glava ne boli. Okej, da, sve što... Recite mi status vaš, bračni, vanbračni. Pa ja sam razveden čovek. Bio sam u braku i razveden sam. 6 godina živim sam. Nisam sam, ali sam sam, bukvalno, jel? Sve su to neke prolazne stvari, prolazne veze, prolazni ti momenti, jel? Ja to umem da koristim i to i radim upravo. Imate dece? Nemam, ja nemam nikoga, ja sam siročen. Nemam tatu, nemam mamu, nemam sestru, nigde nikoga. A gde ste rođeni? Rođen sam u Čonopri, to je jedna provincija pre Sombora. Ne znam da je. 10 kilometara. Tu mi je brat baš sad u Banji. Brat rođeni? Od strica. Zato što ste rekli da nemate nikoga, pa onda ja vas pratim pomoć, kažete brat. Onda ja dobro kopčam neke stvari kad razgovaramo, baš pomno slušam. Pa dobro, treba da obratite pažnju. Zato sam htjela da vas pitam, rekli ste malo pre, brat, nemate nikoga, onda ste rekli brat mi je tu u Banji. Strica, jeste, i snaja je isto tu. Ja bi vas pitala nešto, sada kad sam dolazila tu, videla sam da imate prelepo cveće. Ko vam to održava? Pa to mi održava tu jedan baštovan koji dolazi redovno to da šiša i da je snaja je baš juče moja snaja od toga moga brata koji je tu. Tu malo bašticu okopala i tako. Ja to ne radim i ja to nikad radio nisam, niti se razumem u to. Dobro, i sad mi je lakše. Ja veze nemam s tim. Jel znate, ste čuli šta sam rekla? Sad mi je lakše. U kom smislu? Pa u smislu da nije neka gospođa došla pa tu sređuje. Ja odmah da ne, znate, ljubomora ženska. A da li vi to znate da sređujete? Odlično, ja uživam u cveću. Ali ne mnogo, ponekad. Ja imam terasu sa cvećem, ja živim u soliteru. I pasulj se ponekad skuva, znate? Pasulj. On se skuva ponekad. A dama ostaje uvijek dama. Košta voli, nek izvoli, da, ili jesi ili nisi, treće nema. Naravno, sigurno. Lepo cveće, baš je li ono tunje, one, kako se kažu tunje, oni borići? A to su neke, to sam ja uzeo... Četinari neki, šta je ono? Da, to sam ja uzeo u rasadniku tom za ukrasno, to je ukrasno u stvari cveće. I tako da su oni meni došli tu, posadili to i tako sve. Ne, ovde je fantazija, milina. Ovo vaš orah ovde preko puta. Evo, rodio je, hoće snaja da dođe da bere to, da ona to voli i tako, jako vredna žena, domaćica. Tako i treba. Mira se zove. Lepo. Tu su. Tako, Ana Marija, Ana Karenjina, šta vas briga? Šta? Pitajte, sve ću vam reći. Ja sam uvek raspoložena. Jel da? Ja sam duhom vesela, hvala Bogu da kucnem. Ali imate znak neugodan, bik, kako ste rekli? Bjerac. Of, sunce ti, kombinacija materializma. Ne. Kombinacija materializma i upornosti. Uporna, da. To je opasno, znači i kinta je u pitanju, i kinta je, hvala Bogu, ima kinte. Ja sam sposobna da... Znate kako se kaže? Crnogor kaže, iz jelove kobile bi ždrije bi zvadile. Znate tu poslovicu, ne? Boga mi to nisam. Prvi put čujete. Skoro ja to čujem. Da, izrečite crnogorska. Kaže, toliko je sposobna da bi iz jelove kobile ždrije bi zvadila. A odakle je rodom počinje? Ja sam iz Podgorice. Podgorica? Da. Vi imate Crnogorka? Da, da. Jel' da? Podgorica. Jesu to dobre dame, Mašo? Ja koliko znam jesu. Jesu to dobre žene? Mislim ono, pasulj, kuvanje i to. Najbolje žene. Jel' da? Domaćice, brate. Sarma, jel'? Punjena paprika. Sve. Gulaš, gulaš, paprika, šala, pirat, malo im ovamo, malo bolje. Ja sam to, verujte, malo preterao, znate. Niste što? Pa zato što, šta ja znam, nekad dobro je kad to žena zna i kad hoće ponekad to da napravi. Kako hoće, pa svaka žena koja ima, što kaže mozgu u glavi, valjda je lepše skuvati nešto i pojesti što spremi ona, nego da ide, treba poći u restoran, to okej, ali izvinite. Recimo, evo, vi imate ovde prelepu prirodu. Zašto? Tu iznesete roštilj, to se roštilj, nije bitno šta. Malo ovog, malo roštilja, lepo se napravi. Da, da, drago mi je da to čujem. Ja, Boga mi, živim sama, ali verovali ne, na 2 na 3 dana obavezno kuvam. Ne može ništa biti lepše nego ono kad vi skuvate. A tako mene nešto i odgovara, to putovanje i to tako što ponekad, rekao sam, ponekad treba biti domaćica, dama uvijek. To se slažem s tim. Žene uvijek mora da bude pedantna, mora da bude dočerana, što kažu Crnogorci. Da. Svaka žena može i poslugu da ima i sve. Ali treba da ume, jer možda se desi da recimo baš tog dana nije posluga tu da ne može. Znači ona mora da zna, da skuva, da to sa što. Možda vremenski ne može da postigne, pa plati neko da je to radi, okej. Pa dobro, kažem, ja sam sam, ja sam obično u tom nekom zonu, sve mi je nekako dostupno. Jel kuvate? Ne, ja neko. Pojedem dve integralne kifle, pa vidite kako sam ja mršav, primijete. Vi to primijetite? Ne, taman. Kako treba? Ja sam mršav čovjek. Ništa, treba da imate 2 bojlera, jel? To je kompliment. Moj brat meni kaže, pa ti si mršav, brez. Ne, što mršav? Ko cirkus stojiš. Tako. Lepo, lepo. Hoćete da pogledate, da uđete unutra, da pogledate taj prostor da ja živim? Može. Evo, izvolite. O, što vam je lepo. Tu sam ja. Baš vam je ovde prijatno. Dobar dan u kuću. Dobar dan, izvolite. O, što vam je fino. Ma, nije nešto veliko. Ovde je kupatilo, vidite. Tu. Ovo je spavača soba. Malo je tu nered. Dobro, ma nije lepo. Ali, eto, tu spavam, tu boravim. Lepo, ukusno, baš mi se sviđa. Treba, znate, to i održavati, tako da... Pa dođu tu, dođu tako neke gospođe, pa to malo počiste, usisaju, prebrišu i... Lepo. Tako. A ja imam problema sa kičmom, pa nekada ne mogu da... Ali lepo vam je, sve vam je pedantno. Ja, znate šta, koliko god osobu vidim kako vidim to, recimo ovi kandidati neki pa vas vode u park, pa negde u restoran, ovo ono, ja kažem... Osoba treba, to je kandidatkinja, treba da ode kod čoveka da vidi gde on živi, kako je šta. Jer to je jedno gledalo, videvši, ne zato što mene interesuje da li vi imate sad, ne znam, koji namešta i kako šta, ali da je to pedantno. Jer to je ogledalo čoveka. Vama je izuzetno lepo, pedantno, ja nered ne mogu, ne podnosim. Neurednog čoveka i čoveka koji nije, da kažem, pedantan i... Znači, ne vodi račun o sebi. Kako će voditi račun o drugome? To što kažete žena, znate, čovek kaže bez žene je 1%. A čovek sa ženom je 100%. Pa sigurno, da, da, da. Psihologija tako kaže. Ne, to je tačno, to je tačno, da. Ne može čovek nigde sam. Ako nema partnera, nije nigde prispeo da dođe ili da... Obično sa partnerom je to lepše. A vidite, kako vi ovde... I uviđam. Ja i uviđam da ste vi vrlo, vrlo seksualno privlačna žena. Pa hvala, može biti. Ja to uviđam. Ne bi se ja hvalila. Da ja to ne zaboravim. Mislim, to ću ja da zaboravim. Znate kako se kaže, to treba praktično da se izvede ukoliko ljudi se nađu, ukoliko odgovaraju na drugo. Ovako napamet pričati to za meni, ne volim da se hvalim. Ne, izgled. Ne, ja govorim izgled. Da, dobro, hvala. Ne, videli ste. Gde sam ja, ko sam i šta sam. Dobro. I sad možemo da izićemo napolje. Važi? U prirodu. Šta ćemo ovde? Baš lijepo. Ali imate ovde debelu ladovinu. O, kad ja to zamračim, to još bude... Nije važno. Uf! A klimu kad pustimo onako pažljivo... Pa ja mislim da vama klima ovde ne treba. S obzirom da je ovako baš... Ne treba mi klima, zidovi su debeli jako... Eto, kamen, jel te? Šta je? Ovde je cigla i po, tu, do ovde, cigla i po nemačka. To su moji zidovi, debljina zidova. A ovde su blokovi, ovo sam ja napravio naknadno kad me žena ostavila. Dobro, ovo je, vi ste u šumi, u prirodi i onda zapravo... Ja sam onda još napredovao. Tačno, važi. Mislite da vam se taj prostor sviđa, da vam se dopada? Da, lep prostor, baš lep. Sviđa mi se. Ovde golupčići neki komplimenti padaju. Pa padaju. Da li ste vi zaboravili na mene? Ma nismo. Koliko vam je lep dan bio? Ono da sasvim pristojna dana. Na tren, dobro, opraštam vam. Na tren. Došli smo ovde da, eto, privedemo kraj ovo izdanje emisije i naravno da vam uručim nešto. U pitanju je slatki paket. Da li se sećate tog momenta, ali onih pređašnjih žena ne, od kad se Ana pojavila, je li tako? To je ono interesantan lik žene. Vrlo interesantan lik, privlačan. Ima tu neku harizmu i tako da ima nešto onako što privlači svakog muškarca. Ona X faktor što smo rekli. Zavodljiva, a? Ume malo tako da se ponaša i da to bi svaki muškarac takvu ženu poželeo i ovako i onako, znači i seksualno. Da razmislim. Ovo su ozbiljni komplimenti padaju, boga mi. Pa... Ja govorim svoje osjećanja, ti mene Mašo pitaš, ja ti odgovaram, šta? Tako je. Eto, može da dođe u banju, ja je pozivam da dođe 10 dana, da dođe ovde, da bude malo, da se opusti, da se više malo upozna sa mnom, da me proceni bolje. Vredi se družiti, pa ćemo vidjeti. I tako. Kažite mi, ovo je divno što ste rekli, verujem mi da je Ani vrlo prijatno, kako i ne, ona zavređuje sve te komplimente. Verujem da je oboma bilo prijatno za ovo malo što ste se upoznali, ne može sve odjednom, polako. Dobro, ja sam stariji malo, pardon što te prekidam, ja sam malo stariji, ali to ne znači ništa, što sam ja stariji malo od Ane. Možda i niste. Koliko imate godina? Pa 65 ja imam godina. A jeste. Malo, taman. Idealno. Krajnje je vreme da vam poklonim nešto. U pitanju je slatki paket, naravno, našeg sponzora Medele. Evo, puna je kesa i štrudlica i keksića i svašta nešto. Slatko plus prava žena, dobitna kombinacija, ja bih rekla. Hvala, Maša. Pa nemam pojma, to je sve. Ja vam uručam ovo, možete spustiti tu kraj sebe. Hvala vam na divnom danu. Verujem da vam je bilo divno, Ana. Sve je jasno po osmehu. Družit ćemo se, pa vreme nek pokaže svoje. Tako je. Jeste li za? Pa naravno. E pa dobro. Šta ima veze, to... Važi. To nikad nije na odmet, jer ja sam uvek... Ja volim druženja i volim da mi neko dođe. Što kažu ljudi, ko ne ide u kuću kod nekoga, onda taj ne postoji, taj nije živ, taj je mrtav čovek. Kao nije kuća nikakva. Pa je li tako, je li nije? Da se ne ulazi u kuću. Pa naravno, da. Tačno, ja se slažem. Tako da nema tu nekih smetnji. Ne bi trebalo da bude, ja mislim, vi ste slobodna žena, dobro, deca su vam daleko. Ja sam slobodna žena. Tako da, u svakom slučaju, lakše je udvoje. Dobro, meni je bilo lepo. Ja se vama zahvaljujem. Ja bih se sad pozdravila. Dobro, svako dobro. Želim vam prijatan dan, lepo da se provedete. Važi, hvala lepo. Doviđenja. Opet ovde. Hvala. Pa ovako, prvi kandidat je veseo čovek, ali nemamo mi neke zajedničke tu teme. Lepo je provedeno vreme i sa jednim i sa drugim kandidatom, ali ipak ovaj drugi kandidat mi mnogo više znači, zato što čovek voli da putuje, sve strane čovek, ima šta sa njim da pričam. Što se tiče današnjeg dana, vrlo je prijatan, zadovoljan sam. Gospođa je okej, na nivou elokventna, jako draga osoba, moderna, modernih shvatanja i tako. Kod drugog kandidata je jako lepa priroda, oaza, ima baš ono, super, sviđa mi se. Družit ćemo se pa ćemo vidjeti. Nije problem, možemo da se čujemo i da vidimo, čak sam je i pozvao da dođe ako želi. Ovde malo da više, malo to upozna i tako dalje, da se malo više zbližimo i tako. Sviđa mi se Vrdnik, gospodin takođe, čovek domaćin, pristojan. Oba kandidata su jako fino reagovali na mene, ali vidjet ću, ja idem dalje. Moj broj telefona je 069-61-77-61 i drugi broj 060-61-77-610. Slavko Božić, slobodne žene koje vole prirodu i koje vole život u prirodi, nek se slobodno jave. Kandidati su bili zaista fantastični. Inđija, Vrdnik 1-1. Ne može se reći ko je pobedio, ali su obojica priredili fantastičan provod za našu mladu Anu. Želimo da vas pozovemo i da budemo podstrek, da vam pronađemo ili makar pomognemo u pronalasku srodne duše. Prijavite se na broj ispisan na ekranu, a možete poslati i poruku na profilu Maša Zipovski. Mi vas čekamo i daćemo sve od sebe da vam donesemo sreću. Sve najbolje do sledećeg viđenja i prijatno.